on će meni svinjo debela, bre, Đu. Ja se ugojih ovde čekajući ga. Išla sam za Beograd, puče bruka po selu, deću nego za Beograd. Kad se setim, bok te, meni čini da su mi bile tri put duže nego sada, verujem. Oh, evo, rekao mi Linče, ako će se udaješ ovakva okrnjena, udri sad ili nikad, znaš. Tako reci, mi uvek drugom kažemo da je bio prvi pravi. Sve kažemo, jesam bila s njima, to se ne računa, ja nisam ništa osetila, s tobom je bilo ono pravo, ti si najbolji na svetu, on je bio samo tehničar, sve se, sve. Ajde, valjda, što si ti obrazovan, ovo nije naš. Ej, pa te ćeš sedeš u mom Mercedesu i lažiš, e. Računa se, ne možeš sad sve izbrisati. Aj, napolje, napolje iz vozila. Evo, izlazim, samo da te pitam, sad kad staviš novo, dupe, sise i usta, sad ćeš ti da brišeš i Milosava, jel? E, pa to me zanima, zašto Milosava hoćeš da brišeš? Mislim, kad ja nemam tvoju knjigu u biblioteci, ko će je imati?